Zdravo svima, evo kao što vidite gore na naslovu ovog videa, ovo će biti video o mojim tetovažama. Ja ih imam 5, odnosno ne računajući ovo imam ih 4, ove tetovaže neću ni da pričam s obzirom da je nisam skinula do kraja i ne mogu da vam kažem stvarno ni najbolje metode, niti bilo što, ne želim da pričam stvarno dok je ne uklonim i onda ću moći da pričam o tome, ali to je bila prva tetovaža koju sam ja napravila. Skidam iz privatnih razloga, potpuno nebitna stvar za ovaj video, tako da ću ja krenuti od moje druge tetovaže, koja je brojanica na vratu. Tu tetovažu sam uradila 2010. godine u julu, čini mi se, u Banja Luci. To je jedina tetovaža koju nisam uradila u Sinđelu i ova tetovaža predstavlja, ja inače normalno mislim, verujem u Boga i verujem u to da nešto treba da te štiti. Ta brojanica stoji na mom vratu, odnosno ide ka leđima, iz prostog razloga da bi me čuvala i štitila. U jednom trenutku mog života ja sam prestala da verujem u Boga, odnosno desila su mi se jako ružne stvari jedna za drugom, trikom, hada. I to je nekako potpuno poljuljalo moju svest o tome i nekako sam govorila Bog da postoji, Bog ne bi meni to radio, ja to nisam zaslužila i sve ostale, naravno, stvari koje ti prolaze kroz glavu kada ti je život u kompletnom haosu. Ali, zahvaljujući toj brojanici koju sam ja imala, odnosno koju imam i dalje na vratu, nekako sam povratila veru u Boga i nekako ono što te ne ubije, to je jača, normalna stvar i prosto nekako shvatila sam da je to tu sa razlogom i da uopšte ne trebam da gubim veru zbog ružnih stvari koje se dešavaju, jer se ružne stvari dešavaju apsolutno svima i samo je pitanje vremena kada i treba to prosto prebroditi i prosto Bog ti ne daje ono što ne možeš da izdržiš. Jednostavno, prosto to te sve ojača i to je tako. Tako da je to moja druga tetovaža koju sam uradila i koju prosto, znači, jako je volim i bez obzira što ne vidim je i bukvalno je, znači ja eventualno vidim na nekoj mojoj slici, pogledalo se od pozadije redko kada gledam, i prekrivena je kosom i to je stvarno tetovaža koju jako puno volim. Bila je samo dilema da li da je uradim na nozi kao što to ima Nikola Riči ili da je uradim na vratu, ali sam se nekako odlučila za ovo, jer na nozi mi je prosto nekako kao da gaziš po tome, a na vratu mi je nekako da te čuva. Zatim druga tetovaža, odnosno treća, je Pain is Love. Ta tetovaža je posvećena mom tati. Nas dvoje smo imali jako čudan, jako nestabilan odnos i u trenutku kada su se moji roditelji razveli, posle toga nas dvoje nismo pričali skoro 2 godine. I ja sam uporno pričala kako ja njega ne volim, mislim što je naravno apsurdna glupost, ali prosto nekako to razmišljaju kada vam dođu u glavu. Roditelji su se razveli, prosto to nije laka stvar. Jednostavno osjećate kao da vas neko više ne voli, onda vi imate taj buntovnički neki ne volim ni ja njega. A onda dok sam gledala razne filmove gde su male devojčice sa tatama, pa prosto ili scena kada mlada ide u crkvi pa otac dovodi do mladoženje. I to je jednostavna scena na kojoj bi ja konstantno plakala i suze bi mi krenule bez pardona. I onda sam shvatila da ako te boli, znači da je ljubav. Dakle, boli jednako ljubav. I drugačije je ljubav jednako bol. Ne. Ja prosto nemam tu teoriju da je ljubav jednako bol, nego da je bol jednako ljubav. Znači, ako te nešto boli, znači da ima osjećanje prema tome i da je to ljubav. I to je razlog zašto je pain is love, a ne love is pain. I ovo je stvarno moja omiljena tetovaža, jer ima to jednostavno najdublje značenje za mene. I ja sam nažalost mog oca izgubila, ali jednostavno ta tetovaža će me zauvek podsjećati na njega. Zatim sljedeća tetovaža je Redemption. Dakle, ja nisam bila najbolja ćerka na svetu svojim roditeljima, nisam bila najbolji prijatelj svojim prijateljima, normalno ja njih sve puno volim i nekako prošla sam jako burne tinejdžerske dane, sad kada gledam samo sebe ne znam kako sam ih preživjela uopšte. Mama moja misli da je moja 18. godina bila moja najgora godina ikada i slažem se apsolutno sa njom. Slali su me u najrazličitije moguće koleđe, ne bili me sklonili iz Beograda. To je stvarno bilo jako puno stvari koje sam ja radila, na koje normalno nisam ponosna, mislim jedna od njih je vožnja bez dozvole 6 mjeseci po Beogradu. Bilo je tu stvarno jako puno stvari i nekako kada se to sve sleglo, došao je trenutak
da se iskupim. Odnosno, da kažem, samo i sebi sam rekla neću više, to je to, dakle sad već imaš 20 godina skoro, odrasla si devojka, to ti takve stvari ti više ne trebaju, ne priliče ti, prosto sad se posveti nekim drugim stvarima. Međutim, meni lično nije bilo dovoljno da ja to samo kažem i da kao odlučim, ja sad jedno jutro sam ja ustala i ja sad više neću pravim sranja. Nego prosto sam istetovirala Redemption. Manekinka Freja Beha ili kako god da se izgovara, verovatno sam izgovorila potpuno pogrešno, ima isto ovakvu tetovažu samo na ovoj ruci i to je apsolutno isti font koji ona uradila. Tako da, od tog dana kad sam se istetovirala, ja slobodno mogu da kažem da sam postala jedna od najbolje ćerka na cijelom svijetu, šalim se, normalno to se ne postaje, to je prosto, ali stvarno sam se smirila, sam potpuno sam promijenila način života, sve te stvari koje su me ranije činile srećnom, odnosno nesrećnom, ja sam mislila da mi čini srećnom, a u stvari nisu, odnosno, znate, ono, dobila sam sve što sam želela, ispostavilo se da sam želela sve pogrešne stvari. E, to je otprilike bio moj život između 17. i 19. Tako da ova tetovaža stvarno je jako, ima jako duboko značenje za mene i od, evo, to je, ja sam to uradila u februaru 2011. Da, u februaru 2011. godine, od tada stvarno, to je bila neka moja prekretnica. Tad sam se digla, tad sam pokrenula blog i tad je nekako ceo moj život krenuo u potpuno drugom smjeru. I zatim posljednja tetovaža koju sam uradila sad za rođendan. Dakle, to je ova tetovaža Stay Strong. Stay Strong znači, ne znam, mislim da Demi Lovato ima tu tetovažu i onda njeni fanovi to tetoviraju i to stvarno nema veze sa Demi Lovato normalno. Tetovaža je... Dakle, meni su se desile raznorazne ružne stvari u životu. Znači, preminuo mi je otac, mama mi se razbolela, dosta još to nekih privatnih ups and downs, što prijateljstva, što momaka, što svega. I nekako sada, kada se to sve sveglo, hvala Bogu, mama mi je ozdravila, tate nema pa nema i prosto nekako naučite da živite sa njim. I ko zna šta će život još da mi donese. Dakle, ovo sigurno nije kraj i prosto jednostavno nikada ne znaš šta može sutra da bude. I nekako ovo je podsjetnik na to da trebaš da ostaneš jak. Znači, ne trebaš da padeš, ne trebaš da gubiš volju za životom koju sam ja izgubila više navrata. Ništa se neće promijeniti ako ti ležiš u krevetu i spavaš, ništa se neće promijeniti ako si ti depresivan i mrzovoljan. Prosto jednostavno samo trebaš da stisneš zube i da uzmeš to što ti je život dao, da ga sameljaš i da nastaviš dalje. I jednostavno, ko zna koliko će još biti i bolesti, i raskida, i svađa, i razočarenja u prijatelje. Jednostavno, svi mi prolazimo kroz to u jednom trenutku. Normalno, ne samo jednom. To su prosto neke normalne stvari, to je život, to se dešava. Tako da je to nekako stay strong, prosto ostani jak, prebrodi to sve i nastavi dalje. I ja sam izuzetno srećna što sam uspjela da jednostavno da sama sa sobom raskrstim neke stvari i da uđem u ovu 24. godinu, odnosno napunila sam 23, dakle ušla sam u 24. da uđem nekako sa potpuno drugačijim pogledom na svet i na život i na stvari koje nam se dešavaju. I to je, dakle, to ima značenje, ta tetovaža, i uradila sam je za rođendan u vrijeme kad sam se ja rodila. Tako da, eto, jedna stvarno... Ne mogu ti izvijem uopće koja mi je omiljena tetovaža. Dakle, sve četiri imaju jako duboko značenje i to je nešto što možda mi je... Možda najlepša vizualno mi je Redemption. Dakle, najnekako značenje meni prosto naj ima ova, a ova mi je opet isto prelepa. Ne znam, možda Redemption, možda ova, ne znam. Fontovi su... Napisat ću vam ispod svake slike gde... Odnosno, napisat ću vam dole ispod u info... fontove. Dakle, sve tetovaže, osim ove na vratu, su rađene u Banja Luci. Ovo u Banja Luci, stvarno ne znam gdje sam radila. Ne znam kako se salon zove, niko mi radi, ništa ne znam. I to bi bilo to. Imam još jednu u planu i jedva čekam da je uradim, samo što... Mama, ako gledaš ovo, izvini. A da, nisam vam rekla najznačajniji deo, mamino reagovanje na moje tetovaže. Dakle, kad sam uradila prvu tetovažu, to je za nju bio potpuni šok. Ja sam pokušala da je krijem, napolje je bilo 30 stepeni. Mislim, normalno, na ovom mjestu ne možete kriti tetovažu. Ja sam obukla džemper. Išla sam po kući u tom džemperu, ono je bilo fuzono, ok, idete si ti normalno, napolje je 100 stepeni, skinite džemper. Ne, meni je dobro.
I onda smo sutra otišli da vadimo nov pasoš i u mupu supu smo, znači u 40 stepeni unutra, ja samo što se ne onesvestim, u džemperu se slikam. I ona kaže, Mili, ajmo na ručak. Ja kažem, okej, gde ćemo? Kaže, ajmo na Amsterdam. Ja kažem, dobro. Jedini slobodan sto na Amsterdamu, u sred srede, sunce piči tu. I ja kao, mama, ja moram da idem, ja ne mogu, nje došla neka drugarica, ja sam otišla. I sutradan ujutru, znači to je bio drugi dan pošto sam se istetovirala. Išli smo do servisa da meni nešto nameste tablice na kolima i ona ne znam šta. I ja naravno kako sam izašla zadnju iz kuće, ja sam imala džemper, duks, nešto. Kako sam ušla u auto, tako sam to skinula. Došla sam pre nje tamo i potpuno sam zaboravila da se obučem. Znači bilo su mi zatvoreni prozori, upaljena klima, ja pričam s nekim na telefon. I samo u trenutku vidim siluetu kako maši ispred mog prozora. I ja kao, šta ti je? I ona kao, šta ti je to na ruci? I ja kao, pa tetovaža. I ona kao, pa vidim da je tetovaža, kao šta piše tu? I onda je to normalno sve to krenulo.